Miljana Kulić juče je odradila test za trudnoću koji je bio pozitivan. Miljana i bebica su željno iščekivali rezultate testa i nakon procedure koja je potrebna, test je pokazao dve crte. Sam Nenad se izuzetno obradovao što će dobiti dete sa nišlijkom, ali to baš i nije slučaj sa njegovom porodicom, tvrdi izvor. Nenadovi roditelji su van sebe. Kada je stigla informacija da je Miljana trudna, prvo je nastao muk u njegovoj porodici, a onda im je postala jasna ozbiljnost situacije i javio se u njima bes. Njegov otac rekao je da mu nikada neće oprostiti i da je ovo konačan kraj njihove saradnje. Kaže da ga nikad neće primiti nazad u firmu, majka plače, ne može da se zaustavi, počinje priču izvor. Znaju da Miljana nije psihički stabilna, da je na lekovima, da vam ne pričam kakav je šok doživjela Nenadova bivša žena. Pa ona je jedna normalna osoba, ne interesuje i javnost, kakvi reality. Teško joj je palo što Nenad ulazi u zadrugu, a sad još i ovo, od sramote ne može da dođe sebi, zaključuje izvor. Inače, nije Miljanina majka Marija Kulić nije oduševljena trudnoćom svoje ćerke.